Dobar dan, dragi moji gledalci Solarni uređaj kanala. Ovo je taj bojler koji greje toplu vodu do 40-50 stepeni. Iz ovih cevi ide voda u WC. Sada ću da vam pokažem na koji način smo rešili problem tople vode za kupanje, pranje sudova, veš mašinu. Preko ove ovde cevi dolazi topla voda, ide direktno u bojler, gde bi trebala hladna da ulazi, tu smo stavili toplu vodu. Topla voda ide gore i izlazi topla voda ovde i ide na slavinu i u crevo za veš mašinu. Veš mašinu ćemo koristiti samo na jednom programu za 40 stepeni, i to je sintetika. To je najmanji program od 45 minuta i ne bi trebalo da pali grejač. Ja sam to već istestirao i želim da to sve profunkcioniše, tako da za takve stvari nam trebaju 3 panela od 300 W na 24 V i, kao što sam vam rekao, još 2 akumulatora od 225 Ah, možda i kamionski veliki, da bi pokretali to sve, i to bi bilo kad je sunčan period i tako dalje. Veliki pozdrav!